I rekla sam baš što se tiče tih situacija. Ne čujemo. Ja ću s Miljanom biti dobra sve dok je ona sa mnom dobra. Pa daj, vidiš ti sad, ja sam vidio prvi psu da sebe pio kafu, mani me bre. Pa jer vidiš šta mi rade? Sjećaš li se juče šta se desilo? Tako da meni što... Ustaje matura i znaš, ona će da kaže kako... Da je li zaštiti Miljanu, ona koja Miljana očima ne može da gleda. Ja sam rekla, tako je, kad je spustila Miljana loptu, ja ću spustiti s Miljanom loptu. Kad Miljana opet podigne loptu, pa naravno. Mislim, ja juče matura rekla da se ja nje ne bojim. Ne plašim se. Oni svi ovde poštuju nju zbog straha. Ja se ne plašim. Nikoga. Čak i te Miljane. Ne bojim se. Miljana je samo spustila loptu. Hoće da mi oprosti. Neće, ne mora. Kad uđe Zola, ne znam. Kaže, šta će reći on, ne znam ni to. Čekaj, sad uđe Zola, ti da osnijem? Pa ne bi. Naravno da ne bi. Naravno da ne bi. Prošla me emocija. Ja sam imala emociju. I ne može niko da me ospori što sam ja bila sa tim čovekom. Jeste to tvoj bivši dečko, ali ti ne si... Šta ti bila sekiraš i da uđeš, šta te briga? A mi ja se ne sekiram, meni je sad krivo, čiskro. Meni je krivo što je moj drug, bebica, što sam se ja klela u bebicu, ovako meni uradio kako mi sad radi. Kaka bebica, vre on sebe čovjek ne može gleda očima koji ja. Igra reality sa mnom, to je jedina stvar koja je meni sad teško. Ljudi, vi stvarno verujete... Čekaj, ti stvarno veruješ da šta god da on kaže da je to relevantno? Ne pričam ti o tome. Ne pričam ti o tome da šta kaže. Nego evo situacija, na primjer, za prodavnicu. Ti odbiješ moj spisak, moj ja... Zato što ti u kontakt s Mijanom, razumeš? Mi smo se družili. Pa nema veze, šta i on je u kontaktu sa ljudima koje ja možda ne volim. Pa to ti pričamo, ovdje poremećenje odnosi. To što ti ne voliš Bojanu i Miljanu, to nema veze sa tim. Ja neću voditi tuđe ratove, ja isto i tako. Ali tu ljudi ne kontaju. Ali ja isto tako, znači, evo naprimjer, meni je možda Maja zamerila druženje sa Aneli. I upravo je devojka što mi je zamerila jer mi je ova zabolala nož u leđa. Ko ti zabolala? Aneli. A Maja ti zamerila? Kako ti zamerila? A verovatno mi je zamerila. Pa sigurno, čim je rekla da je Aneli njena loša kopija, verovatno mi je zamerila. Ali dobro, mislim, mi ćemo to rešiti, naravno. A šta tebe boli uvo, šta ko kaže, bre, slađu, čeče, radi šta, šta ti se radi, brate? Šta tebe boli uvo, da li Aneli zamerila ili... A mene ne interesuje, nego ja kažem koga više gotivim. Kapiraš? Ja sam rekla isto tako, kad su meni rekli kako mene Miljana sprda, što je meni Miljana prvi prišla, ja sam rekla, ok, sprdaću se i ja s njom. Ja nisam ni malo naivna, odmah da se razumem, da sam glupa. Ako je meni neko prišao zbog nečega, ja ću te kako to znati. Bebica, ajde da te čuva.